Dobar dan i dobrodošli u novu emisiju rubrike Iz prve ruke. Danas pričamo o rastu deteta i to sa doktorkom Tatjanom Milenković sa Instituta za majku i dete. Doktorka Milenković je pedijatar endokrinolog i ja ću njoj postaviti sva ona pitanja koje ste me i vi pitali, a koje se tiču rasta deteta kada je visina deteta u pitanju. Nećemo opet moći da odgovorimo baš na pojedinačne slučajeve, ali ćemo vas uputiti na jednu jako korisnu aplikaciju koju možete i sami pratiti rast i razvoj vašeg deteta, da budete sigurni da je u svakom trenutku sve u najboljem redu. Tako da, hajde pričamo sa doktorom. Pa ovako, normalan rast i razvoj deteta se prati od rođenja. Mi svi znamo čim se beba rodi da se ona izmeri. Izmeri se masa, izmeri se dužina, izmeri se obim glave, nekada čak i obim grudnog koša. Znači, mere su strašno važne. I od rođenja pedijator u domu zdravlja koji prati to dete, jel, meri na određene vremenske periode, na 6 meseci, pa potom na godinu dana, telesnu dužinu, do navršene druge godine merimo telesnu dužinu, potom se meri telesna visina deteta i to ukucava u elektronske karte rasta. Ja mislim da sada praktično svaki dom zdravlja u Beogradu, ne u Beogradu, nego u Srbiji, ima elektronske karte rasta koje izgledaju otprilike ovako, mislim ne otprilike, one izgledaju tačno ovako, samo su u elektronskoj formi na računaru. Vi čak tu ne možete da napravite grešku kad ukucavate, jer vi samo ukucate brojku, ukucate masu, ukucate dužinu, odnosno visinu, i on vam izbaci tačno gde se to nalazi. Ako imate jedan ovakav primer, kao što je na primer ovaj, jel, koji sam ja do duše crtala sama, pa to dete prati svoju liniju rasta, vi kažete da to dete normalno raste. Ako je ono u opsegu koji je željen, a pedijatar zna koji je to željeni opseg, vi kažete opet da je sve u redu. Treća stvar koju gledate je da li dete raste u skladu sa visinom svojih roditelja. Znači, ako dete raste normalno, znači prati svoj kanal rasta, ako ima normalnu brzinu rasta i ako je njegova visina u skladu sa visinom roditelja, mi znamo da to dete normalno raste. Osim u domu zdravlja, s obzirom da je vreme korone i da ne znamo koliko će to sve da potraje i kako će da bude i sistematski pregledi su otežani ili ih nema jer trebate na jednom mestu da stavite puno dece, jako je dobro da roditelji mere i sami kod kuće decu. Zato postoje merači, čak 3 kompanije u našoj zemlji, 3 kompanije koje se bave proizvodnjom hormona rasta su napravile merače, kao što je na primjer ovaj, jel? Znači, to je, da kažem, neki kućni stadiometar koji se stavi na zid i tu i piše koliko bi neko muško, odnosno žensko dete, trebalo da ima visinu u određenom životnom dobu. Kad se dete izmeri, čak i ako se napravi greška, znate, mislim, uvek će se praviti ista greška. Onda to treba da se ukuca u aplikaciju koja se zove Karta rasta. To je jedna sjajna aplikacija, moram da kažem, ja sam starovremski čovek, i kad je bilo uopšte reći o toj aplikaciji, aplikaciju je formiralo Udruženje roditelja dece niskog rasta Horas. Ja sam mislila, Bože, šta će nam to treba da rade doktori, međutim, eto, korona me demantovala, a moji mlađi doktori su odmah rekli, to će da bude super, i to jeste super. Aplikacija izgleda ovako nekako, ona je namenjena i za Android i za iPhone telefone. Nikad mi se niko od roditelja nije požalio da ne može da je instalira. Vi u aplikaciju ukucavate detetove visine, možete da ukucate za svu decu koju imate u kući, ukucaju se visine roditelja i opet dobijete krivu. Ako u nekom trenutku ta kriva više nije dobra, u smislu da ne prati dete kanal rasta ili da počne da seče, na primjer, raste, pa odjedan put počne da seče, da više nije pravilna, da pada na neke niže vrednosti, sama aplikacija vam kaže da treba da se javite lekaru. Znači, jako je dobro i u ovom nekom zlom vremenu, mislim da je veoma dobro da osim u domu zdravlja deca mogu da se izmeri kod kuće. Onda će ljudi kroz aplikaciju da to primete. Drugo, kad vi dođete na pregled kod nekog endokrinologa, kao što sam ja, i kad mu pokažete aplikaciju, odnosno mu pokažete krivu, kažu da slika govori više od 1000 reči, to je tačno. Vi vidite sliku, odmah vidite ima problem, nema problem. Posebnu grupu dece koja treba da obratimo pažnju su deca rođena mala za gestaciono dobe, njih u suštini ima puno. Znači, ima mnogo dece koja se rode mala za gestaciono dobe. Što to praktično znači? To znači da je dete na rođenju imalo telesnu masu ili telesnu dužinu ili i masu i dužinu koja je ispod 10. percentila. I naše kolegije u
porodilištima i naravno i naše kolege i pedijatri u primarnoj zdravstvenoj zaštiti, svi imaju ovako neke klizače gde mogu da pogledaju za određenu gestacionu nedelju koliko dete treba da ima telesnu masu i dužinu, ovo je za naravno dečake, ovo je za devojčice, za mušku, žensku decu, iako dete imalo masu ili dužinu ispod tog 10. percentila, ono dobije, kažem, dijagnozu da je dete rođeno malo za gestacijuna doba. Šta to znači? To znači da je postala neka patnja ploda u majčinom stomaku, uterusu, jel, tokom trudnoće, iz nekog razloga. Tih razloga ima jako mnogo. Oni se tamo dele na neke uzroke od strane posteljice, od strane ploda, majke. Vrlo često mi ne otkrijemo zašto se sve to desilo, ali dete se rodilo sitno. Mi treba da znamo da su ta deca jedna posebna populacija koja zahteva poseban nadzor i da oni mogu da imaju mnogo različitih problema, ne samo u detinjstvu, nego i u odraslom životnom dobu i da je milje koji na majka daje in utero u stomaku da sprati čitav život. Deca treba da se mere redovno. Postoji kalendar kako se oni mere. Kažem, u prvih neki 4 godine se mere češće, potom se mere ređe, ali ne treba meriti češće, ni roditelji kod kuće ne treba da mere na mesec dana, dobit će nešto bez veze. Znači, treba da se meri na 6 meseci, odnosno na godinu dana, sasvim je dovoljno na godinu dana, češće ako se primeti da nešto nije u redu. Znači, deca treba da se redovno mere, to treba da se ucrta u kartu rasta, da se ukuca ili u elektronsku ili u papirnu ako neko nema, ili roditelji u aplikaciju kartu rasta, znači karta rasta, karta rasta, karta rasta i vi ćete videti kada se javi problem. Kad god da se javi problem, treba da se roditelji jave lekaru. Možda će pedijatar u primarnoj zdravstvenoj zaštiti odmah da vidi gde je problem. To uopšte ne mora da bude endokrinološki problem. Nama šalju decu niskog rasta, ali samo 5% dece niskog rasta ima endokrinološke poremećaje. Sve ostalo su neendokrini poremećaji. Mi to znamo, ali se prosto ta deca šalju nama, pa mi posle dalje radimo ispitivanje i usmeravamo ih onamo gde je to potrebno. Znači, bitno je da se deca redovno mere i bitno je da se ta merenja ucrtavaju u kartu rasta. I vi onda nećete napraviti propust nikad. O kome god da pričamo poremećaju, vrlo je važno da se on otkrije što ranije. Znači, šta god da pričamo o celijaki, da li pričamo o hipotirozi, da li pričamo o nekom tumoru, da li pričamo, o čemu god da pričamo, u medicini, zato postoji screening, jel, screening raka dojke, screening na uređenu hipotirozu kod nas, znači screening, rano otkrivanje, što ranije. Kad otkrijete rano problem, vi imate vremena da ga korigujete, jel, ako kasnite, konkretno kada je reč o niskom rastu, dete raste, pa kako god, čak i ono dete koje ima potpuni nedostatak hormona rasta će u jednom trenutku, ono će rasti duže, ili će u jednom trenutku ono prestati da raste, bez obzira što ima nedostatak hormona rasta. I onda ništa ne možete da uradite. I mi se osjećamo jako loše kad nam deca dođu kasno, zato što najveći broj problema se ispolji rano. Znači, najveći broj problema, odnosno najveći broj dece niskog rasta ispolji taj problem rano, ispolji ga u nekom predškolskom uzrastu već. Naravno, to nije pravilo. Ako je dete, ne znam, dobilo celijakiju sa 12 godina, ono neće ispoljiti ni za kras sa 12, nego će ispoljiti ako se ne leči sa 13 ili kasnije. Ako je dete razvilo, ima tiroiditis, sad je to česta bolest, pa razvije hipotirozu, pa se ono ne otkrije, a to možda bude dete od 11 godina, ono će do 11 da raste, da jedan put vidite da ono više ne raste kako treba da počne da pravi jednu horizontalnu liniju, a trebalo biti ide gore. Zato je ta kriva rasta mnogo bitna. Znači, ono je stalo sa rastom. Ako je dete imalo tumor mozga, ono je raslo dok se nije tumor ispoljio. Operisano je, zračeno, spržena hipofiza, sve ode, prvo ode hormon rasta. A to dete takođe prestane da raste. Ono i dalje možda bude normalne visine, ako je bilo visoko dete. Ali ono prestane da raste, jedan puta kriva više nije vertikalna, nego postaje horizontalna. Znači, bitno je kad se uoči problem da se ne čeka. Imate dete niskog rasta, šta mi prvo uradimo? Znači, pregledamo dete pa vidimo da je ono proporcionalno ili neproporcionalno. Ako je neproporcionalno, verovatno je neka skeletna displazija. One se leče potpuno drugačije. Ako je dete proporcionalno niskog rasta, mi onda uradimo neki prvi
Prvi screening, znači uradimo krvnu sliku, sedimentaciju, pregled urina, osnovnu neku biohemiju, transaminaze da vidimo da li ima bolest jetre, uradimo test HT4 da vidimo da nema hipotirozu, uradimo antitela da isključimo celijakiju, znači mi sve to uslikamo u šaku i uradimo IGF-1 koji je nam indirektan način pokaže da li možda ima nedostatak hormona rasta. Ako je sve to u redu, a dete je niskog rasta ili je stalo sa rastom, a ne znamo zašto je bilo, zašto je stalo, mi onda idemo dalje na ispitivanje. Ali mi možemo da otkrijemo celijakiju, onda mi nemamo tu nikakvog posla. Mi onda kažemo, vi morate idete kod gastroenterologa, uradite što je to, javite se gastroenterologu. Ako bude posle toga, kad je dete već na terapiji, kad su antitela negativna, problem, oni će vas uputiti ponovo. Šta je tu, zašto je to bitno ono što smo pričale malo pre da se rano otkrije? Zato što vi ćete nadoknaditi neki gubitak, a koliko problem dugo trajao, vi ne možete da ga nadoknadite u potpunosti. Znači, trajala je hipotiroza 2 godine, niko to nije primetio. Vi ste dali terapiju, niste dali hormon rasta, dali ste tiroksin. Dete ima taj neki ubrzani rast, ali ono ne može da nadoknadi 2 godine i njegova konačna visina će biti neadekvatna, možda neće biti niska, ako ima dobar genetski potencijal, ali će biti niža nego što bi bila, zato što nije otkriven na vreme. Jako je važno da to sve bude na vreme. Šta mi, dakle, vi možete da imate vrlo elegantnu terapiju, celijačnu dijetu, lečite hipotireozu. Ako je to neka hronična bolest, astma koja nije bila dobro lečena, onda stavite astmu pod kontrolu pa dete krene da vam raste. Ako ste imali tešku srčanu manu, operiše se dete pa krene da raste. Sva deca s malignim bolestima, skoro, oni malo ne prestanu da rastu dok je bolest aktivna i dok se leče. I kad se završi, tek onda ponovo krenu lepo da rastu. Kad im slikate šaku, vi vidite neke linije zastoja rasta koje vam kažu da oni prosto nisu dobro rasli. Dete s tumorom mozga, ono je bilo operisano, zračeno, mi dokazali nedostatak hormona rasta i njemu moramo da damo terapiju, ne smemo odmah, čekamo godinu dana, oni posle stvarno lepo rastu. Ali znači, što znači moderna medicina? Znači da nekad je to vrlo elegantno, nekad je to dijeta, kao što je celijačna dijeta, nekad je to lečenje osnovne teške bolesti, nekada ne možete ništa da uradite. Ako imate hroničnog bolesnika, teškog bolesnika, koji mora da prima kortikosteroide u nekim farmakološkim dozama, leči se pronizonom i ne možete da skinete taj pronizon, jel, takva moja boljka, mi znamo da će to dete ostati nisko. Mi tu ništa ne možemo da uradimo jer je to tako. Morate da lečite ono što mu je život, mislim, životno važno. Ne možete da ne lečite sistemski lupus da bi dete raslo. Neće ni rasti jer onda bolest neće biti pod kontrolom. Mislim, nije to baš prosto i jednostavno. Ali ako dokažemo da dete ima, na primer, nedostatak hormona rasta, mi onda damo terapiju hormonom rasta i deca koji imaju potpuni i težak nedostatak hormona rasta stvarno rastu koje izvode. Mislim, to je divno kad vi gledate opet te naše krive, vidite da je dete negde tako, recimo, bilo tu nisko, negde je bilo i da je da ovako, vertikalno. Naravno, neće ono svake godine biti tako jer bi bilo džin. Ono posle uđe u svoj kanal rasta, ali ima vrlo dobar odgovor na terapiju hormonom rasta i svi su zadovoljni. To je, kako da vam kažem, to je velika satisfakcija kad vama u ordinaciju uđe nasmejano dete, nasmejani roditelj. Vi znate da su radili nešto dobro, jel? A nama i dalje deca niskog rasta, kod nas u institutu, jer smo radili statistiku. Ne kažem da to za celu Srbiju, verovatno je različito od centra do centra, ali nama najveći broj dece niskog rasta dođe između 11. i 15. godine. To je kasno. Znači, dođu nama i mali, ima lekara koji stvarno su sjajni, šalju nam malu decu i onda moja sestra Slađa koja radi sa mnom kaže, doktorka, mnogo ste ih edukovali, šalju nam dete od godinu dana i mi pravimo šalu na taj račun. I to je dobro, znači oni su poslali malo dete koje su primetili da ne raste kako trebali godinu i po dve, ali dalje nam mnogo dece dolazi kasno, neka deca dođu sa 15-16 godina, dođu sami traže da dođu, znate, to nije dobro, to znači da odrasli koji treba da brinu o deci, ne brinu. Dakle, možda je sada odličan trenutak da sve mame i tate koji ovo gledaju podsjetimo da odmah skinu aplikaciju karte rasta, upišu sve podatke i ukoliko ne daj Bože se pokaže neko odstupanje, da se onda prvo obrate svom pedijatru, pa onda da shodno tome... Samo moramo da im kažemo jednu tehničku stvar, jer sam ja pogrešno pričala roditeljima, znači kad ukucavaju aplikaciju karte rasta, prvo moraju da ukucaju aktuelnu visinu, aktuelnu meru i posle toga mogu da ukucaju i prethodne ako ih imaju. I onda će dobiti stvarno tu neku lepu krivulju.
Pa znate šta, zavisi šta, mislim, zavisi na koju stranu idete. Znači, ovo je prvi deo, ovo što sam vam rekla, to se sve završi u jednom danu u ambulantu. Znači, dete dođe, uradi se pregled, posle toga se izvadi krv, pošalje se da se slika šaka, to je to. Nije ništa nešto naporno. Verovatno je najnapornije čekanje zato što ima nas malo, a dece puno. Mislim, to je ovaj, po meni, najteži deo. Ako je dete, eto, otkrijemo celijakiju, onda šaljemo gastroenterologu, pa oni daju dijetu, terapiju, sad koliko će to biti zahtevno za roditelje, da neku drugu hranu spremu i da se potpuno orijentišu, to je jedna druga priča. Ja o tome i ne bi pričala, to nije moj domen. Ali ako je, recimo, se ne nađe ništa ili mi kažemo mora da se ispita prostorna sekrecija hormona rasta, mi onda zakažemo prijem u bolnicu i u neka tri dana ili čak tako, u dva, tri dana uradimo testove za prostornu sekrecije hormona rasta. To su testovi gde se plasira braunila i onda se najčešće radimo insulinski i klonidinski, daje se insulin u nekoj određenoj maloj dozi i meri se na određenim vremenskim razmacima. Iz te braunile se uzimaju uzorci krvi, meri se šećer, meri se nivo hormona rasta i kortizola. Ako taj nalaz naše laboratorije je sjajna, mi dobijemo praktično rezultate na kraju tog dana ili sutra ujutru i odmah vidimo da li treba da radimo drugi test, onda uradimo i drugi test, sutradan sa istom braunilom, tako da ako imamo sreće i mi i dete, to je jedno bockanje. Sestre padnu u nesvest od posla i nekad kažu doktorka je meni samo krv pred očima jer su izvadile ne znam koliko je proveta u tom danu, ali za dete, po meni, nije nešto mnogo traumatično. Mi uvek kažemo dajte da je dobro napojeno, da se malo opusti, pripremite dete koliko možete, jer onda će prvi ubod, to su vrlo iskusne sestre, da već plasira braunilu i više nema bola. Posle toga, ako mi utvrdimo da postoji nedostatak hormona rasta, tražimo da se uradi magnetna rezonanca hipotalamo-hipofizne regije, to su, mislim, radi svuda u svetu, i započinjemo terapiju. Imamo nekad majku koja je nepismena, pa ja pitam, a ko će ovo da pogleda? Je li ima ko u kući da pogleda? Mislim, to je život, jel? Ona hoće, sve će da uradi, ali džaba kad ne zna. Ali ima ko, znači neko je pismen. I imamo visoko obrazovane ljude, pa će nekome biti potrebno da primi jednu dozu i sve će da mu bude jasno, a lek je užasno skup i zemlja Srbije to obezbedila za svoju decu i mi stvarno se trudimo da to bude redovna terapija. Mislim da nema izostavljanja doza. Koliko će ta edukacija da traje, da će trajati dan, dva, tri ili pet. Nekad one majke same kažu ja nisam sigurna, mi kažemo sedite dok niste sigurni, dajte pa nema veze. Posle su kontrole ambulante na 6 meseci. Uvek moramo da izvedimo krv. Na godinu dana slikamo i šaku i to više nije nikakvo leženje u bolnici i više nema leženje u bolnici. Tako da sve zajedno mi imamo praktično jedno, odnosno dva leženje u bolnici, s obzirom da smo mi malo odeljenje sa jako puno posla i velikom gužvom. Mi gledamo da to sve skratimo stvarno na minimum i nema tu dugih nekih boravaka u bolnici. Mislim, sad mog aspekta to nije mnogo traumatično, ali ja sam s ove strane. Možda je bolje da pitate majke koje su s one druge strane, ali ako su ljudi ozbiljni i shvate koliko je to važno za njihovo dete, onda kažem vam, kad dođu i vidite da su oni svi nasmejani i kad je dete srećno što ono tako lepo raste, onda se sve to zaboravi, kao što majka sve zaboravi kad se porodi, kad vidi svoje dete. Zašto su hormoni tako strašni? Ja uopšte to nisam nikad dok učila, svuda su strašni. Znači, vi popijete brufen koji ima 16 neželjenih dejstava. Mi smo imali na odeljenju dete koje je imalo čir na želucu, a imalo je grip od brufena. I to je u redu, mislim. A što se plašite hormona rasta ako vam nedostaje? Znači, neki prirodni sastojak organizma, ja to ne razumem, ali to je tako. To je tako svuda u svetu, nije samo kod nas. Hormon rasta se daje iz različitih razloga, odnosno postoje različite indikacije u svetu i kod nas. Zašto se daje hormon rasta? Kod nas se daje kada postoji dokazani nedostatak hormona rasta, kada imate devojčice sa Turnerovim sindromom, kada imate dete niskog rasta rođeno malo za gestacijono doba, kada imate dete sa hroničnom bubrežnom insuficijencijom i dete sa Prader-Willijevim sindromom. Znači, to je 5 indikacije u našoj zemlji. Koliko ćete dugo davati hormon rasta zavisi od indikacije. Ako je to Turnerov sindrom, daćete, na primjer, dok ona ne završi linearni rast. Isto važi za dete rođeno malo za gestacijono doba koje je niskog rasta. Ali ako je to nedostatak hormona rasta, kad dete završi rast, s
sad zavisi koliko ima godina, radi se retestiranje i ako se utvrdi da ima nedostatak, nastavlja se terapija, ali su to neke doze za odrasle pa su mnogo manje. Mi vrlo često, mi imamo sjajnu saradnju sa kolegama sa Instituta za klinike za endokrinologiju bolesti i metabolizma, šaljemo decu, najčešće profesorki Dokrinić i Sandri Pekić, i one rade često retestiranja, ali recimo, kao što je tumor mozga koji sam pomenula, ako postoji više hormonskih nedostataka, onda vi u suštini nemate razloga da radite bilo kakvo testiranje jer imate organski uzrok. Znate zašto je to tako. I kad dete završi linearni rast, kad završi rast, mi onda samo pređemo na te doze za odrasle i šaljemo ih dalje internistima, endokrinolozima. I stvarno, mi imamo uopšte sa kolegama sa klinike za endokrinologiju sjajnu saradnju, tako da ovu decu koji imaju te probleme, mi njih bukvalno damo u ruke i oni prave viceve na naš račun, kažu vi ste ti sinko mama, rekao jesam, ja moram da ih dam nekom, da znam da će da ih mazi, pazi, da će oni nastaviti da idu na kontrolu. Taj nizak rast nama kaže da nešto s detetom nije u redu. Da to shvate kao ozbiljan alarm zapravo. Jeste, znači ako je dete nisko, nešto s detetom nije u redu. Ako je mnogo niže od svojih braća i sestara, nešto nije u redu. Da li ćemo mi naći ili nećemo naći šta to nije u redu, to je druga stvar, ali najčešće nađemo. Jel? Ali u svakom slučaju je bitno da se ne kaže, i ona rečenica koju čula sam da je neki kolega rekao i svakom u čas, pubertet ne leči nizak rast. Znači, 85% našeg rasta je u prepubertetskom periodu, svega 15% u pubertetskom. Znači, ako ste niskog rasta, u prepubertetsku, predpubertet, vi ćete ostati niska osoba, deca će ostati niska odrasla osoba i bit će nesrećan za čitav život. Znači, ima neke situacije kada vi ne možete da pomognete, to znate, pa ostaje samo neka psihološka podrška, što i takođe nije mala stvar. Ali naše je kao lekara, mislim generalno uzevši, ne mislim samo nas, da uradimo sve što možemo, da vidimo da li problem postoji ili ne postoji. I onda i roditelji i mi smo znali da smo mi uradili sve što smo mogli da uradimo. Nismo ništa našli u redu, ali smo radili sve što je potrebno, jer to je, dete će otići od nas i nama će doći drugi, ali će roditelju ostati na duši čitav život. Ako nije uradio što je trebalo ili ako je zakasnio, zašto je to tako bilo? Da li je to tako stvarno moralo da bude? Sigurno da nije moralo da bude. Mislim, ljudi se često žale da mi imamo malo termini, da nama deca ne mogu da dođu jer ih ima puno, a termina slobodnih ima malo. Mi sad imamo slobodne termine, jako je COVID i često i ne dođu neki koji su zakazani, ali mi imamo i našu e-mail adresu endokrinologa i ima endokrinologa, nas endokrinologa u Srbiji sada ima preko 20, znate, nije to malo, znači ne samo veliki centri, imamo endokrinologe u Zaječaru, u Zrenjaninu, u Subotici, Novom Sadu, mislim, pričam ću u prvim mestima koje nisu neki veći centri, znači preko 20 Užicu, da nekog ne zaboravim, pozaboravit ću sigurno. Dakle, niko u Srbiji neće biti izostavljen. Naravno, znači do svakog može da se stigne, čak su ljudi na sekundarnom nivou, čini mi se da su im i bliži, jer su dostupniji, jer ne moraju da zakažu, oni odu zbog različitih razloga, pa se otkrije da je dete niskog rasta i mi imamo sjajnu saradnju sa svim našim kolegama, ono što oni ne mogu da urade, mi uradimo. Vrlo često mi obradimo komplet dete, treba terapija, mi vratimo našem kolegi da on izabere terapiju, da započne da prati dete. I to je jako lepo, zato što roditelji mene vide na pola sata ili me ne vide. Ali oni imaju svoju doktorku bracu u Zaječaru i oni kad se vrate, oni kažu, doktor, ipak vi nama da kažete, je li ovo što su oni tamo radili u Beogradu, sve to stoji, je li ja treba da primam to? I meni je to okej. Jer to je, meni je to potpuno u redu, jer je to njihov lekar koji njih gleda i s kog oni jako dobro znaju. Znate, to su jako važne stvari, imaju puno poverenja. Ne kažem da u nas nemaju poverenja, ali prosto nas endokrinologa sada nema malo. Mislim da svako dete može da stigne do endokrinologa ako postoji potreba. Ali je jako, jako važno da se prati rast deteta od rođenja pa nadalje i ako se primeti poremećaj da se interveniše. Imamo jako mnogo dece koje vrlo lepo rastu. Sad ja nisam nešto donala, slikala neko dete, ali stvarno, mislim, sestra koja izmeri, moja sestra Slađa ili sestra Ceca, kažu, još da vidite, pošto ona obično ukucavaju meni te podatke, kad stignu, naravno, kažu, da vidite samo kako lepo rastu, okrenem i ekran, ono ovako, neka kriva. I
To vas apsolutno ispuni. Drugo, ta su deca, kako da vam kažem, na primjer, dete sa nedostatkom hormona rasta, ono nije samo nisko, ono ima neku nezrelu bebastu fizionomiju, ima male šake stopala, sve ovako ima salce, ko sad jali, oni su mali, ne treba da imaju oko stomaka. I jednog takvog dečkića sam lečila i sad je ono jedan put na sledeće, po onoj temo kontroli, on više nije beba, on je dečko, zrela fizionomija, nema salce, mišići, porastao. Mama kaže, pa on više nije moja beba, reko nije. On je postao dečak kako treba, ali ona shvatila žena da tako treba da bude. Jel? I svi su bili, mislim, tako da može puno toga, ili dečak ima hipotirozu pa dobio tiroksin i stvarno se izmenilo dete, oni budu potpuno žuti, umorni, krta kosa, potpuno se izmenilo dete, na oči vam se izmeni dete, to je svima i se ne morate malte ne da uradite analize, vidite dete dobro. Tako da su to neke mnogo važne stvari i može mnogo da se uradi za dete. Samo ako se poremeće primiti na vreme i ako se odvede lekaru. Eto, ne znam šta više da dodam. Divno, doktorka, hvala vam najljepše. Ja se nadam da će sve mame ovog trenutka da skinu aplikaciju iz svoje prodane. I da im nećete ni trebati, ali hvala vam najljepše na svim. Nema na čemu, Tamara.